Слушайте, видела како може да се прави крпа на пошта? Да. Ја се на пошти ви, зашто за шминку? Ко? Цела риба на кревет и шминкица. А кажем, добра е сад нашминка и се и пране крпа. А видела си како? Па виж како нашминка на пере крпе. Она нашминка на ИВС доби. Па да ви знам да беше шминка на пошта. Ljubo, taj zadatak treba da je da. Ja sam dobila zadatak od Ljube, iako zna da sam na poštedi. Znači, jako ponižavanje onako u startu je ono kao ja minimalno mogu da uradim. Zato što nešto konkretnije neće da mi da da radim, jer onda će se videti da radim. Gori vatra, gori ljuba. Ej, bre, pa prvi put se vedu u kući, tišina u kući, svako radi. Ma idi, bro. Kako si ti gazda, mislim, je lako radi. Spavala sam kao beba. Kao beba sam spavala. To mi je, danas je dan. Ma idi, bre, davio me. Vazduh se. Nema galame, nema tu. Vazduh se raščistio. Za te što su na pošte za moć poliranja i svega ovdje. Samo što ja nisam poštar da im dajem poštede, tako će se slikati. Mogli bi da im damo diagnozu što? Kakve poštede broje poliranje, kaže na jedi? Znaš, ja diagnoza, joko. Koja? Alatke u ruke i arbajt. Rad? A, da, radi. Da mi ti kaže, Edi, kad ja sam došao da se naspavam. Ko je došao da se naspavam? Ko kaže? Pa, ova, što je ovan srušio. Ona došla sa sada? Jaaa. Došla se naspala. Pa može, ali će da ima noćne more. Koje počinju večera. Igranka do zore. Tako da. Onaj ko ne bude radio, veselo će se. Sve se trebalo i ranije, nego mi smo imali tako gazdu i samo galamđije. Zdravko Čoli! Koji smo štedili. Mjesto suši! Ti se puši! Zdravko Čolić! Mjesto suši! Pozitivne sile. Širiti malo. Može neko bolje da vrisne, ako indijanac ja promu. Ajmo da odigramo jedan. Ajde! Ajde, slatko. Ti grabulju more. Sako svoj alat. Pa mi daj se. Izdravimo duhove, za duhove i neradnike, ajde. Pazi, mi možemo se zezamo, sad je gotovo. Obzirom da je jedan posao bio namenjen samo ženama, žene iz kuhinje su bile oduševljene da malo izađu napolje, tako da smo Saška, Joka, ja i Zorica, a posle se pridružila i Goca, završile prvi zadatak, to jest napravile stazu od ulaza do kuće. Ne da sam zadovoljna novim gazdom, odnosno gazdaricom, Ljubom, mislim da je ona žena zmaj. Idemo, pošto smo naš deo završili.